Ok, čao svima još jednom. Želim da vas pozdravim u ime MTEL-a i ICT Hub-a na još jednom druženju u okviru projekta Playground. Večeras pričamo na temu agilnosti za razvojne timove i sa nama je Đurđa Arsić iz kompanije Grow IT iz Beograda. Đurđa je Scrum Master i ona će vam večeras nešto više pričati o samom terminu agilnosti, šta to znači za razvojne timove. I dopustit ću Đurđi da malo više kaže o sebi, daleko će se bolje ona predstaviti nego ja nju, tako da Đurđa, izvoli. Hvala puno. Kao što si rekao, moje ime je Đurđa Arsić i dolazim iz kompanije Groit iz Beograda smo. U principu trenutno radimo na različitim projektima. Najčešće sam, da kažem, Scrum Master. Doduše, u poslednje vreme dosta se bavimo i nekim strateškim stvarima, tako da to sad prelazi više u agile coaching. Kad radimo sa leadershipom, u principu gledamo da primenimo sve što smo stekli u praksi. Najčešće sam ja lično radila na projektima koji su vezani za IT razvoj, međutim, u poslednje vreme se na tržištu nekako javlja ta potreba i drugih industrija da se bave agilnim razvojem. I šta mi zapravo radimo? Mi na neki način pomažemo kompanijama da razumeju šta je to agilnost i šta agilnost za njih znači. Tako da nam je to najčešća sfera. Ja sam u ovoj oblasti već jedno 6 punih godina. Krenula sam iz klasičnog IT developmenta kao neki developer i prosto kako sam radila, tako su nekako se i nametnulo u organizacijama da je potrebna ova nova uloga. I da kažem, nekako prirodno sam skrenula u te vode, svidelo mi se i prosto sam nastavila time da se bavim. Ja ću da podelim ekran, čisto ću da vam dam uvod. U principu mi, kako je bila ova korona, mi smo se navikli na Miro tablu da u njoj sve radimo, tako da sam ja danas isto spremila za vas jednu prezentaciju Miro. Pošto sam dobila informaciju da ste neki, da kažem, članovi development timova, to jest razvojnih timova, da ste neki možda čak i product owneri, ja sam se trudila da ova tema zapravo da odgovori ljudima koji su možda prvi put se susreću sa pojmom, nisu sigurni šta znači, ali takođe, ako i već radite u nekom agilnom setupu, ako radite možda po nekom agilnom načinu rada, da isto pronađete možda odgovore na neka pitanja koja vas muče. A ja bih bila najsrećnija kada bi posle ovog predavanja vi mogli sebi lepo da razlučite da li zapravo vi radite agilno i šta agilni način rada znači za vas. Da bi odgovorili na ovu temu, samo ću se kratko vratiti u istoriju. I većini nam je poznat tradicionalni način razvoja softvera. I on kao takav ima određene faze i to je onaj klasičan waterfall, što kažu pristup radu. U principu, waterfall tako na početku projekta mi gledamo da napravimo što obuhvatniju specifikaciju, takozvanu, odnosno da napravimo plan po kojem radi, kojim bi želimo da radimo, to je skupimo sve zahteve što želimo da razvijemo. I posle toga krećemo, kad se završi jedna faza, tako uglavnom nam treba potvrda da je faza gotova i krećemo u sledeću fazu što je dizajn, pa kad se dizajn faza završi, idemo dalje u neki razvoj tek onda. U principu, taj pristup je, da kažem, nastao davno. Zajedno, paralelno sa tim razvojem, on podrazumeva da mi ne možemo da se vratimo, na primjer, iz faze u fazu. Jer kao vodopad ide i vodopad, ali tako, ne može da se vraća nazad. Još krajem 80. i početkom 90. godina, kao neki odgovor na ovaj tradicionalni način razvoja softvera, kreću da se javljaju laganije software razvojne metode i one tako postoje kao određeni, tu se javljaju, verovatno ste čuli za Scrum, Kanban je još stariji, on dolazi iz Toyota fabrike, tako, sa proizvodne trake zapravo.
I što se dešava? Često ćete čuti izjavu, barem sam ja bila u prilici sa različitim klijentima, radimo po Scrumu, mi smo agilni. Moj glavni zadatak jeste danas da zajedno sa vama prođem kroz to da li to zapravo znači sama, da li to suština agilnog načina razvoja danas. I naravno, na kraju ovog predavanja, ovaj da će biti predavanje, bit će naravno prostor da postavite pitanje, sve što vam nije jasno, tako da ne brinite što se toga tiče. Kako su nastale ove različiti načini rada, okviri rada faktički? Na engleskom se oni zovu različiti frameworki, kao tako. Tu imamo neki Spotify, imamo Nexus, imamo Kanban, imamo Scrum, imamo još gomilu različitih načina rada. E pa 2001. godine su se eksperti iz ove oblasti sastali i rekli ok, imamo sad waterfall kao način rada, imamo ove neke različite frameworke, odnosno okvire rada. Ajde mi sad sve njih da grupišemo pod jedan zajednički kišobran. I zvaćemo ga agilnost, to jest agile. I kako su oni to grupisali, oni su rekli, ok, svaki projekat koji je agilan, on je definisan nekim vrijednostima i vođen određenim principima. I u principu, ako ćemo sad da probamo da odgovorimo na pitanje, ako radimo po Scrumu, da li smo mi agilni, možemo biti, međutim, nužno ne znači da smo agilni. U principu, nama Scrum ili bilo koji drugi okvir rada daje bukvalno to, okvir po kom mi možemo da radimo. Znači, to je određen set pravila i principa. Poprilično ovako da se razume. Znači, ako pogledamo Scrum, on ima 16 strana neki vodič koji ti definiše pravila. I ako pratiš ta pravila, ti radiš po Scrum. Međutim, ne znači nužno da radimo agilno. Kako možemo da proverimo da li radimo agilno, jeste da živimo neke vrednosti i principe koje agilno propoveda. Ja ću zajedno sad s vama da prođem kroz agilne vrednosti i da ih objašnjam što plastičnije na konkretnim primjerima. Da biste sutra i vi kad radite porazmislili ok, da li je ovo zapravo agilan način rada, da li ovo vodi se ovim agilnim vrednostima i principima. Da krenemo od vrijednosti. Znači, prva agilna vrijednost kaže pojedinci interakcije su ispred procesa i alata. E sad, to daleko od toga da znači da mi ne koristimo nikakve procese i alate. Ne, nama su prosto pojedinci bitniji od procesa i alata. Šta to u praksi znači? Meni je mnogo bitnije da mi se kao tim sednemo, dogovorimo se nešto, od toga da ispoštujemo proces. Ako posmatramo Scrum kao proces, šta bi to u praksi značilo? U principu značilo bi ako tim nije dovoljno siguran šta treba da se implementira, odnosno nije siguran u određeni user story kako da se implementira. Ja neću nužno pratiti proces Scruma koji nalaže da počne sprint, nego ću prvo da vidim okay, da mi sednemo kao tim i da probamo da nađemo odgovor na određeno pitanje. A naravno, to će kasnije biti propraćeno određenim procesom i na kraju krajeva određenim alatom. Jer posebno danas vidite i sami ove interakcije, nikad ne bi bile moguće da nemamo alate koji nas podržavaju, kao što su Zoom, Skype i drugi alati za online komunikacije. Sljedeća agilna vrijednost kaže funkcionalni proizvod ide ispred sveobuhvatne dokumentacije. I to je jedna, da kažem, tema na koju agilno isto često je pogrešno shvaćen. Često, svrnut ću se kasnije u predavanju šta znači ta sveobuhvatna dokumentacija, jer često ljudi tumače da agilno znači da nema dokumentacije. I prosto to nije tačno, međutim, nama je mnogo bitnije da imamo proizvod koji će na kraju krajeva da radi, da koristi korisniku, tako, nego da imamo sveobuhvatnu dokumentaciju kako se on koristi, šta je sve potrebno, a da taj proizvod nema osnovnu funkciju. Sljedeća agilna vrijednost kaže saradnja sa klijentima ispred definisanja ugovora.
Ono što je bitno ispred ove vrednosti jeste da je mnogo bitnije da se mi dogovorimo. Bez obzira ako sad posmatramo neki Scrum ili neki drugi okvir rada, to bi značilo u principu mi smo se dogovorili sa biznis stranom, na primjer, nešto. Ok, postoji vjerojatno u firmi neki proces koji treba, neki formalni da se potpiše, da se dogovori, ali bitno je da smo se mi pre toga dogovorili sa tim drugim timom, odnosno ako sad se reflektujem na Groit kao kompaniju, šta mi radimo sa našim klijentima, nama je mnogo bitnije da što prije krenemo da radimo s njima, a da nužno ne čekamo da se dogovorimo oko svih detalja ugovora, jer tu bude napred nazad dogovaranje. Tako da uglavnom mi krenemo svoje projekte pre nego što potpišemo zvanično taj ugovor. I ok, mi ne radimo po skramu ako tako pogledate, međutim mi živimo određene agilne vrijednosti i onda ja mogu da kažem i da se osvrnem, ok, da, mi radimo zapravo agilno. Posljednja agilna vrijednost kaže reagovanje na promjene ispred praćenja plana. I ako se referenciramo na to, i onaj prvo početno pitanje šta je to agilnost, ja se nekako najviše vežem za ovu vrijednost, kažem, ok, agilnost meni je to znači odgovor na promjenu. I šta je ovdje bitno? Ovdje je bitan onaj moment ako vidimo neki rizik ili ako vidimo potencijalno se nešto desilo na tržištu, u konkurenciji nekoj koju mi imamo, da mi dovoljno brzo možemo da reagujemo na tu konkretnu promjenu, a da ne slepo da se držimo plana nekog koji je definisan pre XY vremena, čisto zato što treba da ga se držimo, jer smo tako isplanirali. E sad, sve ove agilne vrijednosti su vođene određenim principima. I njih ima 12. Ali se sve naravno vezuju za ove. Vidjet ćete sad kad prođemo, poprilično su ono jasne. Ja ću se sad referencirati konkretno na razvoj softvera, jer je nekako agilno i nastalo iz razvoja softvera, pa se sad primenjuje drugim industrijama. Ali naravno, ako kasnije bude pitanje, rado ću odgovoriti na isto. Znači, prvi agilni princip kaže zadovoljni klijent. I to je samo po sebi jasno, tako. Agilno na neki način klijenta stavlja u taj centar kroz razno razne načine. Jedan od stvari koji je onako najprimčiviji jeste što nekada su specifikacije tako pisale ovako opšte. Sada ako ih pogledamo, ako se osvrnemo na neki Scrum ili neki drugi agilni način rada, tj. Framework, vidjet ćemo da je nama uvek taj zahtev, nekako trudimo se da ga što više opišemo iz tog iz pozicije našeg konkretnog korisnika, odnosno klijenta. Jer na kraju krajeva bitno je da on njemu taj proizvod koji mi radimo, na kom radimo, da mu donosi određenu vrijednost. I ovaj zadovoljni klijent je upravo taj što se ja trudim, na primjer kad radim sa razvojnim timovima, jeste često umemo kao developer ili tako da malo odlutamo od te poente da li je to korisno korisniku. Naravno, uvijek nam je interesantnije tehnički i onda je zgodno kad uvijek se vratimo na početnu tačku, odnosno za koga to pravimo i trudimo se da budemo što određeniji u smislu da li je to, na primjer, konkretan korisnik, trudimo se da uvedemo jednako lične opise s personalizacijom, u smislu to je čovjek toliko i toliko godina, ima dvoje dece. Znači mi pravimo neki proizvod koji je konkretno namenjen njemu, da donese najveću vrijednost. Drugi princip kaže spremno prihvatamo promjene. I ovo je poprilično intrigantan princip, jer što on kaže? Mi prihvatamo kao tim i menjanje zahtjeva čak i kasno u razvoju. I to uglavnom razvojni timovi ne vole. Međutim, za razliku od tradicionalnog pristupa, agilni proces prihvata promjenu zarad konkurentske prednosti. Ali tako, ako nama, na primjer, što to da u praksi znači, ako nama produkt one dolazi svaki sprint i menja ovaj zahtjev, bez da nekog opravdanog razloga, u smislu bez da kaže ok, ta promjena se desila na tržištu. Ili odradili smo neko istraživanje sa fokus grupama i zbog toga smo dobili neki input da treba da promeni. Tim treba da promeni, međutim naravno to ne treba da se iskorišćava
da bude, da kažem, praksa i da se konstantno dešava bez opravdanja šta, koja se to konkretno promena desila, za koju nije reagovao. Treći princip kaže redovno isporučujemo. Šta ovo znači? To znači da nas, isto naš tim, ako je to razvojni tim, on mora da ima određenu infrastrukturu koja će mu isto omogućiti da ima tu redovnu isporuku. Da li će to biti na produkciji ili će to biti na neki testni sistem. Ti mora da sedne, uglavnom na početku projekta, i da se dogovori o nekim osnovnim, da kažem, preduslovima koji su potrebni da bi se mogao ovaj princip ispoštovati. Znači da mogu redovno da što testiraju, što isporučuju, znači na produkciju, da korisnik korisne one funkcionalnosti koje su implementirane. Četvrti princip kaže radimo zajedno. I u praksi kod razvojnih timova ovo je najčešće se odnosi na ljudi iz biznisa i razvojni tim treba svakodnevno da rade zajedno na projektu, to jest tokom projekta. U praksi često nekako, ne bih rekla izbegavamo, ali dosta je veliko nerazumevanje između biznisa i razvoja i na ovaj način meni se u praksi pokazalo da je mnogo, mnogo zdravija komunikacija, u smislu mnogo se pre definiše zahtev, odnosno pre shvatimo da imamo negde nerazumevanje. I organizacija mora biti dovoljno zrela i spremna da prihvati da, na primjer, stalni član tima, ako već produkt ne dolazi sa biznis strane, da bude neki biznis analist u timu kao sastavni član, na primjer, jednog Scrum tima, kako bi nekako približili sam biznis i razvoj. To je bio četvrti princip. Peti princip je prilično jednostavan da se razume, kaže verujemo jedni u drugi i podržavamo se. U praksi, šta to znači? Ako smo mi jedan tim i ja prilično sam zauzeta, imam puno stvari da završim i neću stići, meni će kolege da na neki način, ne kažemo, uskoče, da mi pomognu, da se mi reorganizujemo, da bismo ipak završili određeni, da li je to cilj sprinta koji smo definisali ili određenu stvar koju smo želeli da završimo. I prosto mogu da se oslonim sutra ja na njih i oni na mene, da ćemo u momentu kad je teško isto moći, čak i ako ja nisam sad ekspert iz neke oblasti, ali ok, neću ja sad možda uraditi to na najbolji način, ali prosto ću biti tu ispomoć da pomognem koliko mogu svojim znanjem. Naravno, ako to znanje postoji, ako nije to neka ona ekspertiza koja je specijalna. Ali to najčešće možete da vidite u praksi ako imamo neki ono, zastoj usko grlo na testiranju. Često, ok, mi krenemo neki, ako sad pričamo Scrumu, počnemo neki sprint i uglavnom prvih par dana, zavisi od tima do tima, QA, ako imamo QA, ali tako, testera nekog u timu, on čeka. I možda pred kraj sprinta mu se nagomila gomila ovih zadataka koji treba da se istestiraju, završeno je, prosto takav je timing. U tom momentu ostatak tima, bez obzira da li sam ja developer ili sam ja business analyst, bi trebalo, ako gledamo da li neki tim zapravo radi agilno, da uskoči i da pomogne testeru da se to sve završi. Jer na kraju krajeva mi kao tim treba da ostvarimo naš cilj sprinta. To je taj peti princip. Šesti princip je, da kažem, kontroverzan princip u doba korone, jer kaže razgovor licem u lice. U principu, mislim da smo se svi u nekom trenutku se susreli ako ste negde pisali mail ili ste s nekim komunicirali na Slacku ili bilo gde je pisana reč, često se desi da nas ljudi ne razumeju. Zašto? Zato što mi pored priče, pored tako reči, mi imamo određenu gestikulaciju, određeni tonalitet. I u principu jako je teško biti ironičan, ali tako u pisanoj reči. I zbog toga se potencira ovaj razgovor licem u lice, to je jedan od principa. Ono što ja u praksi trenutno
u ovom virtualnom svetu radim, ja volim da mi svi u timu uključimo kamere, jer je jako bitno da se vidimo. Ono što je jako interesantno isto, sad trenutno u doba korone dosta ljudi je rešilo da menja posao, posebno u IT-u, barem na tržištu u Srbiji. I delimično ja sam baš razmišljala i pričala sa kolegama zašto je to tako. I činjenica je da većina ljudi ne vezuje vas firma kao takva, nego vas vezuju ljudi sa kojima radite. I kako nam je taj kontakt onemogućen, onda ljudi sve više bivaju frustrirani samim poslom i prosto desilo se nešto što je bilo totalno mene. Ako ste pitali tamo negde u martu, ja bih rekla sad niko neće da menja posao, prosto nema ni poente da se stavlja neki oglas. A sa druge strane, tržište je tako reagovalo da je ovaj, baš dosta velika fluktracija. Upravo, delimično, ja mislim da je razlog leži u ovom momentu što nekako nedostaje taj razgovor u lice, pa se prosto imamo više vremena da razmišljamo o poslu i o drugim ovaj, stvarima koje su nam bitne, vezane za posao. To je bio šesti princip. Ako pređemo na sedmi princip, on kaže primenjiv krajnji proizvod. I to znači, ok, šta god da radimo, na kraju krajeva mi moramo da radimo za nekog ko je spreman to da plati. I najčešće je tu, da kažem, produkt owner odgovoran da to u što ulažemo, šta na kraju krajeva razvijamo, da je to primenjivo za našeg korisnika. I to naravno, ok, ako niste produkt owner u nekom razvojnom timu, vi uvek možete se staviti u perspektivu, ok, da prosto razmislite li ima to smisla da postavljate pitanja. Ja sa timovima s kojima radim baš insistiram da se što više postavljaju upravo ta pitanja iz razloga zato što mislim da svako treba da nekako učestvuje i da pomogne na kraju krajeva i product owneru da razmislimo okay, da li će ovo na čemu mi radimo doneti neku vrednost krajnjem korisniku. Sljedeći princip kaže održivi razvoj. I on je jedan na jedan vezan za tako software development. Što to znači? U principu, svi smo čuli za onaj legacy code, legacy projekte na kojima se nije radilo godinama. Ne daj Bože, nešto pipneš, sve se drugo poruši, pa karambus i niko ne zna kako nešto funkcioniš. E, upravo je ovaj princip agilnog, zapravo hoćemo da predupredimo da se desi da imamo neki proizvod koji je možda vitalan za biznis, a da on stoji, taj njegova osnova stoji na jako tankim, da ne kažem, staklenim nogama. I prosto on ne dozvoljava nam ni da reagujemo na promenu, jer ne može da isprati taj naš sistem. To jest, taj naš kod ne može da isprati. Zato je bitno što to znači u praksi. Što ja insistiram sa timom, da s vremena na vreme, to jest, idealno bi bilo u svakoj iteraciji, da imamo neko vreme za refaktoring koda. I poprilično to jeste uvek borba, jer mora da se opravda u takvu investicija vremena u ispravku koda i u lepše pisanje i u optimizaciju. U principu, ako ste član razvojnog tima, verovatno ste imali priliku da pričate sa product ownerom, odnosno sa sponzorom projekta i da pojasnite koje će biti posledice ako se ne desi to ulaganje. Prosto sutra neće taj kod moći tako lako da se prilagodi nekim novim zahtjevima. Tako da je bitno da uvek u razvojnom timu imate taj moment, to vreme da uložite u sam refaktoring. Sljedeći princip kaže vrhunski kvalitet. I detaljnije ću se baviti malo kasnije ovom temom, pošto isto je to jedan od, da kažem, pogrešnog shvatanja agilnog razvoja, jeste da dobijemo neku brzinu na uštrb nekog kvaliteta. Međutim, dokazat ću vam zbog čega zapravo agilno podrazumeva da je kvalitet na nivou. Sljedeći princip, to je deseti, dužimo se malo kraju ovih principa, je jednostavnost. Što ovaj princip podrazumeva? Ako se setite ranije, specifikacije su bile poprilično detaljne, opširne, često su bile jako teške da se razumeju, posebno ako su na relaciji, ako se priča na relaciji biznis
i development. Ovdje je ideja da se što jednostavnije pišu i ti zahtjevi u formi user storija, kako bi se izbjeglo da imamo neke komplikovane i kompleksne tako zahtjeve koje niko ne razume i onda na kraju kad se nešto implementira, dođe se do toga da to zapravo nije ono što smo htjeli. Iz ovoga ide taj princip jednostavnosti, da bi se to izbjeglo. Pretposljednji princip kaže samo organizovan tim. I iz toga ide još jedan pogrešno shvaćenje agilnog načina rada, to je da mena... to je par sekundi je gotovo. Posljednji agilni princip kaže redovan feedback i usklađivanje na osnovu istog. I to je onaj moment refleksije koji donosi agilno, to jest imamo otvornu komunikaciju, učimo iz grešaka i takvo okruženje da prosto dozvoljava nam isto da učimo i da se reflektujemo konstantno. Sad već možete malo da vidite da li vi zapravo živite ove agilne principe u praksi. E sad, ja ću obrađivati sad temu ove brzine. Jer šta je često kompanije smatraju agilnim, i to sam čula bezbroj puta, jeste agilno to je brže. E sad, sve pitanje šta je brže. Nije nužno brže da ovaj isti posao uradimo u agilnom za duplo manje vremena. To je, ja mogu otvoreno kažem, jako pogrešno shvatanje agilnog. Brzina zapravo dolazi iz momenta brzo reagujemo na promjene, mnogo brže, iz tog razloga imamo brzinu, a sa druge strane brzinu nam donosi i moment prioritizacije. Znači, mi radimo, brže dajemo korisniku ono što mu faktički treba u tom trenutku. I zato se često pogrešno doživljava agilno sa brzinom. Ja se nadam da sam sad malo približila šta ta brzina u agilnom znači. E sad, zašto često ljudi misle da se žrtvuje kvalitet? Pa prosto, ako nešto ono, postoji u narodu izreka, što je brzo, to je kus. Agilno ne žrtvuje kvalitet. Zbog čega? Videli smo, okay, imamo princip koji glasi vrhunski kvalitet. Ali kako dolazimo do tog vrhunskog kvaliteta? Jedna stvar jeste da imamo dobre prakse koje osiguravaju kvalitet. Znači, i one moraju biti deo procesa. Sada ja sam ovdje stavila par primjera. Ima ih naravno drugi, tih dobrih praksi. Jedna dobra praksa jeste da, naravno, imamo kvalitet određenog zahtjeva, to je user storija. Kako dobijamo taj kvalitet? Postoji prakse iz Scruma koje mogu da se uzmu bez obzira da li vi radite po Scrumu ili ne radite. I onda kaže definition of ready i definition of done. Definition of ready, ona se odnosi da li je, što našem timu je sve potrebno da bi rekli, znači da se drži jedan zahtjev, to je user story, da bi rekli da je on spreman da tim zapravo krene da radi na njemu. I to može sad biti da je neki nacrt dizajna, da imamo određeni acceptance kriterijem po kojima znamo da smo uradili sve što treba. A definition of done kaže, ok, kako ćemo mi kao tim smatrati da je nešto završeno? Kad ćemo znati, kad je taj moment da kažemo da, ovo je završeno. I sad zvuči banalno, ali često ljudi imaju različitu interpretaciju toga šta znači da je nešto završeno. Ja sam se, na primjer, susrela u jednom timu i bila situacija za jednog člana tima dan je bilo kad je on završio u lokalu neki razvoj, a za ostatak tima je bilo to kad je na testnom okruženju. I onda šta imamo? Imamo moment da nemamo isto viđenje u timu i treba da sednemo zajedno i da definišemo ok, šta za ceo tim znači da je nešto gotovo. I ako se dogovorimo da je to na testnom okruženju, onda svaki
zahtev posmatramo gotovim tek kad je istestirana primjena testa. I također što nam još omogućava kvalitet jeste da testiranje bude deo procesa. Često, pošto je tako nekako tradicionalno testiranje dolazilo posle razvoja, često može u praksi da se vidi da je to testiranje nekako izmešano. Znači, tim završi razvoj i tek onda ide drugi tim koji testira, a taj tim nije možda dobro razumeo zahtev, pa onda vraća bagove u sledećoj iteraciji i onda dolazi do frustracije development timova i zbog toga je mnogo bolje i praktičnije se pokazalo da sastavni deo razvoja bude testiranje. I da imamo tako testera u timu koji će automatski da služi product owneru u momentu kad definišemo zahteve. Jer product owner daje neku biznis stranu cijele priče, development team nekako više gleda ok, kako to da se implementira, a jedni i drugi gledaju onaj, što bi rekli Englezi, happy flow. Znači, niko ne pokušava da pokvari šta ako naš korisnik uradi to i to. E, to radi zapravo tester u jednom, na primjer, Scrum timu. On zapravo gleda šta je to taj edge case, šta taj korisnik može da urade da mi nismo predvideli. I naravno kasnije testira i vidi da li je sve ok na okruženju. Tako da taj kvalitet, ja bih rekla da poprilično je deo samog procesa razvoja. Pa ćete i ovde videti jedno poređenje tradicionalnog i agilnog razvoja. I vidite ovdje da je testiranje zapravo deo samog procesa, iz iteracije u iteraciju. Isto drugo shvatanje agilnosti koje je, da kažem, donekle pogrešno, mislim ne pogrešno, da kažem totalno pogrešno, jeste da nema planiranja. Znači, agilno ima sve samo, znači možda ima, sve ostalo nema, ali ima taj moment planiranja i planiranje isto kao testiranje sastavni deo procesa. I potrebno je, ako mene pitate, u praksi se pokazalo da je potrebno planiranju napred da bi agilno zapravo uspjelo. I pre početka zvaničnog projekta i pre zvaničnog sprinta broj 1, ako koristimo Scrum, treba da uključi detalje kao što su neki principi po kojima razvijamo određene tehnologije u kojima želimo da radimo. Također, tim treba da proceni na nekom bazi koliko će biti tu posla na konkretnom projektu, da definišemo neke prioritete, da definišemo budžet. I sve to se radi zapravo pre samog početka projekta. Tako da planiranje je definitivno deo procesa. Sljedeća isto rečenica koja može da se čuje da se povezuje sa agilnim jeste da nema dokumentacije. Ja nisam znala tačno što da stavim ovdje, pa sam stavila jednu šaljivu izjavu i kaže ok, probat ćemo nešto što se zove agilno programiranje. Što to znači? To znači da nema više planiranja, nema više dokumentacije, ali tako, samo krenite, pišete kod i žalite se. I ovaj kaže, ok, to je bio trening za agilno, tako, i kaže, super, bitno je da ima email. Ako se sad vratim na početak i ako se setite, tamo smo pričali da nam je funkcionalni proizvod ispred sve obuhvatne dokumentacije. Međutim, daleko od toga da nema uopšte dokumentacije. Znači, previše ili sveobuhvatna dokumentacija bi svakako bila gubitak vremena. I ako ste developer, verujem da ste se često susreli nekoj detaljnoj dokumentacije i da uglavnom ne verujete istoj, zato što najčešće nije updateovana tako, sa stvarnim kodom, to je sa najnovijim kodom. I uglavnom onda ljudi uglavnom krenu da gledaju kod, a ne dokumentaciju, jer prosto je neverno. Sa druge strane, malo dokumentacije je uvek izvor problema. Prosto morate nađete neku dozu dokumentacije koja je dovoljna za konkretno projekat, pošto manjak dovodi do problema u komunikaciji, jako je teško učenje iz takvih projekata. Često imaju u korporacijama projekti koji
treba na njima da se radi, ali niko ne zna kako radi, svi ljudi ili su otišli iz firme ili sad rade na nekim drugim odeljenjima i onda su jako izazovni ti projekti koji zahtevaju da se neke stare aplikacije vrate iz mrtvih. Upravo zbog tog nedostatka dokumentacije. Moj savjet vam je da dokumentaciju pišete, što bi se reklo, just in time, znači da ne ostavljate za kasnije, da ćete to kasnije, jer često ne dođe taj moment kasnije i probajte da uključite u procen. Znači ako razvijemo nešto i znamo da nam je potreban određen nivo detalja, odnosno dokumentacije koja prati taj razvoj, da bi kasnije mogli tako da imamo dokumentovano to neko glavno znanje o projektu, odmah uključite u stvarnu procenu, jer posle se prosto zaboravi. Dokumentujte bitne odluke za tim i moj savjet vam je da dokumentujete unapređenje, jer prosto iz njih se uči. I onda to je neko moje iskustvo i naravno uvek na isto mesto. Jer ako nije na isto mesto, dolazi do zabune gde je šta tako traži. Tako da dokumentacija mora da postoji, prosto ne može bez nje. Nije nam primarna, ali je tu. Još jedna tema koja je onako tabu tema, koja kaže, ok, management nema ulogu u agilnom okruženju. Management, ili ja više volim da kažem leadership, samo menja svoju ulogu. Znači to nije više ono tradicionalno hijerarhija, međutim, daleko od toga da flat struktura radi posao. Lagala bih vas ako bi rekla to. Znači, prosto od lidera u agilnom okruženju se očekuju malo drugačije stvari. Znači, bitno je da se obezbedi okruženje za tim u kome je bezbedno pogrešiti. Znači, nema onaj moment kažnjavanja, nego je više atmosfera da učimo iz onog što smo pogrešili. I da neki način ne samo tim koji je pogrešio, nego i ostali timovi organizaciji imaju taj moment učenja na tuđim greškama. Naravno, lider bi trebao da bude tu da podrži tim. Znači, ako tim stane iz neke odluke, lider je iza njih da ih podrži u toj odluci. I takođe, tu je da pruži sve informacije potrebne za donošenje odgovarajućih odluka. I u principu, lider je to neko ko bi dao određene ciljeve i viziju samom timu. Dosta se izučava ova tema agilnog leadershipa i da kažem, dosta je najteže zapravo promeniti mindset. Znači, taj neki, ako smo navikli da radimo u određenom okruženju, dosta treba vremena, pre svega, da se promeni samo shvatanje, to je mindset koji imamo. Sad, ako ste član nekog, posebno Scrum tima ili nekog drugog agilnog koji je uzeo praksu dnevnog sastančenja, dosta često ćete videti, ja sam barem se nagledala u praksi različitih daily sastanaka, jedna od tih je pogrešno shvatanje da daily služi da tim reši svoje probleme. Znači, prva stvar koju ja posmatram kad dođem u novi tim jeste kako rade daily. Iz ponašanja koje vidim na tom sastanku, meni je jasno kako ta kompanija razume zapravo agilnost i šta za njih agilnost znači. I sad ovde je nekih 7 koraka da uništite daily sastanak. Jedan od osnovnih jeste da je to sastanak za izveštavanje. Daily nikako nije sastanak za izveštavanje. On služi timu da napravi neki dnevni plan aktivnosti. Znači, ne da planira, ne da stavi zadatke, da kreira zadatke. Ne, od postojećih zadataka kaže, ok, ajde, ovo ima smisla da danas radim, ovo smo juče uradili i imam neke probleme. Međutim, nikad ih neću diskutovati ako su tehničke ili bilo koje druge diskusije se dešavaju van daily sastanka. Znači, daily bukvalno timu daje priliku da se sinhronizuje, da kažem, akcije. Ako ja idem na odmor, a nešto nije završeno, da to porazgovaramo, da napravimo neki mini plan za taj dan. Takođe, daily ne sme da se koristi kao mikromanagement sastanak, u smislu da
ja vidim, aha, ok, Petar je radio, Sanja je radila, aha, dobro, super da ja, da ja ovaj, vidim da svi to, to lepo rade, nego prosto ovaj, nije taj tip sastanka. Znači, ne služe da to vidimo ko, ko i koliko radi. Samo Scrum Master priča i postavlja pitanja, to definitivno ako ovaj, tim lepo funkcioniše Scrum Master, ćete vidjeti uglavnom da ćuti. Već sam rekla da se ne koristi, ne bi trebalo se koristiti za planiranje, znači ne kreiraju se nikakvi zadaci na dailyu. Koristi se za tehničke diskusije, znači svaka tehnička diskusija, čak i ako imate poriv, bolje zakažite drugo vreme, mesto, bitno je da se samo dogovorite, e, treba ovo da prodiskutujemo i posle, ako su dve osobe, da se numera ceo tim, ako je potreban ceo tim da sedne, ali prosto ne na dnevnom sastanku. Također, ne bi trebalo da se svaki dan menja ni mesto, ni vreme. Zamislite haos koji bi nastao da smo danas na Teamsu, sutra na Zoomu, preko sutra na Skype-u, pa malo ujutru, malo uveče, malo ovaj, prepodne, malo u vreme ručka. Ne, znači uvek gledajte da vam bude isto vreme i isto mesto. I naravno, tim odgovara ne direktno na pitanje šta sam radio, nego šta sam radio da postignem cilj sprinta. I jako je bitno da imamo taj fokus kao cilj sprinta, zbog čega prosto ako ne nama cilj da napravimo neku teglu koja bi skupila neke bombone, ajde ovako da podjednostavimo. Naš glavni cilj je zapravo napravimo teglu, jer tegla služi svrsi, ali tako da čuva te bombone. Međutim, tegla ima i poklopac. Ako se mi prvo fokusiramo da napravimo poklopac i ne stignemo da napravimo teglu, onda naša svrha nije ispunjena, ali tako, ne donosimo vrijednost nikak. Ako se fokusiramo da napravimo teglu, pa ako stignemo da napravimo taj poklopac, naša svrha da prikupimo tih bombona u jednu posudu je i rešen. Poklopac će da dođe možda kasnije, ali nam nije krucijalan bombon. Čisto da razumete zašto je isto bitno da tim ima neki cilj koji donosi vrednost. Ja se nadam da sam uspela da odgovorim na ove glavna pitanja, glavne nedoumice agilnosti i također da sam vam malo približila temu šta zapravo znači agilno, da li ste agilni i ako ne radite po Scrumu i da li ima planiranja, nema dokumentacije i tako ostalo. Sad je vreme za sva pitanja koje imate za mene. Slobodno, ko ima pitanje, samo uključite mikrofon i pitajte. Sa nama je, vidio sam, Nemanja se pridružio, isto iz Growit firme, tako da... Ćao, izvinjam se što kasnim. ništa, sve u redu. Očekujem pitanja za onu teglu. Da li je bio dovoljno jasno primjer? Ja sam sad upao ovako, možda da razbijemo mi da pitamo, jel radite po Scrumu agilno, jeste pitali ovo što na početku, nemam pojma, ja se izvinjavam ako ste pričali, možda da krenemo mi sa pitanjima, pa možete vi da pitate. Sve nam nije jasno. Da li je išta bilo jasno? Ili je možda bilo suviše prosto? To je isto ok, meni feedback. Ja sam se trudila da pokrijem i napredne i manje, da neko ko i prvi put se čuje za agilno i neko ko možda već radi u nekom setupu da dobije odgovor na pitanje da li zapravo radi agilno i šta to znači. Imam ja pitanje, Srđana ovdje, čujemo li se? Čujemo Srđane. Cool. Ja Srđan iz Banja Luke, ali ja kontrol firma. Zanima me kakva su tvoja iskustva sa outsourcing remote timovima u agilnom okruženju. Imaš nekih trikova, neki načina kako ih organizovati, na koji način, pošto ja generalno sam došao iz veće organizacije, izbrao sistem su u manju firmu koja je imala jedan remote, još uvijek outsourcing remote tim i onako imam dosta tih izazova sa njima, na koji način ih uklopiti u agilno okruženje, slušajući tebe, slušajući ove sve principe koje već znam, jel, pošto se bavim ovim već neke 3-4 godine, generalno mogu reći da konkretno tim u kojem trenutno radim, koji kod nas generalno radi po agilnim principima i
agilnim stvarima koje se spomenuli. Ali ovaj tim koji je remote, koji radi outsourcing, nikako se ne uklapa u te načine. To je isto vaš tim ili vi ste outsourcovali tim? Čisto mi, smo outsourcovali, mi smo outsourcovali tim. A, to je dosta, mislim, susreli smo se, u principu nas isto angažuje kompanija, ako, na primjer, ima, znači neka kompanija angažovala, prosto ne bavi se IT-em i onda je za neki projekat angažovala određenog vendora da im radi projekat. I oni su to prodali da je agilni projekat. Naravno, ta kompanija nije baš razumela u početku šta agilno znači i u momentu kad dolazi do nesuglasica, odnosno imaju problema u komunikaciji s tim vendorom, odnosno outsourcing timom, mi dolazimo kao neki, ajde kažem, neutralna strana i pomažemo im da uspostave zapravo agilni proces. I ono što je bitno jeste moment da je i ta outsourcing firma spremna da taj tim, na primjer, radi agilno sa vama, znači kao prosto da bude deo tima jeste development, ali da se tu biznis uključi i da bukvalno stvorite tu atmosferu da vi zajedno radite. Šta to znači? Bukvalno meni idealan setup ako ti ljudi rade 100%, ja znam ko su oni. Ono što je izazov jeste što često outsourcing kompanije ne žele da imaju taj nivo transparentnosti, jer oni često, šta se dešava u praksi, jeste to 100%, na primjer, .NET developer. Ali kad pogledate u njihovoj organizaciji, to je uglavnom 50% jedna osoba, 20% druga i tih 30% treća. I oni se tako smenjuju, interno mnogo lakše se organizuju. I tad je jako teško da kažem, ok, da rade agilno. Znači, prvo moramo neke, da imamo taj radne dogovore između dve kompanije, pa tek onda da radimo sa tim timom. Da vidimo da je to stvarno 100% dedikovan tim, ili ako nije 100%, da barem znamo ko su ti ljudi iza i da stvorimo onaj moment direktne komunikacije s njima. Čak i ako su remote. Mislim, ja sam stvarno radila sa remote timovima koji nisu čak ni u istoj vremenskoj zoni. To je bio izazov po sebi. Ali smo mogli zbog tog momenta, ok, da radimo i znamo koliko je ko dostupan i ko su ti ljudi, prosto isti setup može da se primeni bez obzira što nismo u kompaniji istoj. Ali sa druge strane, ako to ne postoji, onda je jako teško da imamo, da kažem, agilne prakse i principe sa takvim timom. Sad ja ne znam da sam ti odgovorila na pitanje, ali to je neko naše iskustvo. Cool, u principu slažem se sa dosta toga. Tim je onako outsourcing, jedan određeni vremenski period koji nikako se ne uklapa, nikako se ne mogu stići uklopiti sa nama, ali definitivno nešto što bi pomoglo jeste to približavanje samog biznisa njima preko nas ili kroz nas zajedno sa nama. Mislim da bi to povezalo sa tim samim proizvodom i sa samim ljudima s kojima rade, jel? Da bi dobili oni neku sliku šta je to na čemu generalno, za koga je to, šta oni trenutno rade. Tako da kontam da bi to možda na neki način pomoglo. Ja samo ako mogu da dodam baš taj primjer o kojem je Đurđa pričala, mnogo je nama pomoglo što smo na isto fizičko mjesto doveli jedan i drugi tim. Dakle, tim jedne kompanije, tim druge kompanije radi na jednom proizvodu, svi su radili odvojeno. Samim tim kad smo ih mi doveli da svi zajedno rade i znaju za koga rade, ko su, koji ljudi i tako dalje, nisu samo ovako iz avatara i piše im i prezime, ne uključe se kamere i tako dalje, mnogo su se stvari poboljšale i ubrzale i ujednačile i tako dalje. Čak jedna mala promjena je dovela do neke veće suštinske promjene u radu. Da, to sam uradio, da tako kažem. Jedan sprint smo radili zajedno ovdje kod nas na lokaciji u Banja Luci. Nevjerovatan je napredak bio ono što su nešto radili dva mjeseca, završili smo za jedan sprint. Bukvalno. Istu količinu posla. Tako da definitivno i to je nešto što pomaže, ali sam onak htio da čujem još da li postoje neke prakse koje bi se mogle primijeniti. Ok, još pitanja? Slobodno, nemojte se stiditi ništa. Nisam valjda toliko strašno. Evo ja, dobro večer. Dobro večer. Dragar Mić, MTL, Banja Luka. Mene prvenstveno interesuje, ako ne odskače puno od teme večerašnje, neka iskustva vaša u smislu
organizacioni agilnosti, znači uvođenje agilnosti u kompanije. Negde na početku ste rekli da to u principu dođe po direktivi od strane kompanija. A, pa ako mogu, neka vaša iskustva, jer čini mi se da je puno primjera gde je to, ajde, najvažnije rečeno, propalo, a nije se moglo lako vratiti na staro. I ako može, par rečenica na tu temu. Može, može. Mi generalno neko naše iskustvo, kad dođe tako neki zahtev za taj, uglavnom mi ga zovemo Big Bang. Hoćemo agilno od sutra da budemo. Nekako iskreno ne verujem u princip od sutra cijela organizacija je agilna. Već prvo treba ići u fazama. Prvo to moment osvješćivanja cijele organizacije, šta agilno znači, posebno sa osvrtom isto da neće na svakog isto uticati, na svakog zaposlenog. Onda radimo, kako radimo sa takvim firmama, sad zavisi sve od veličine. Ne može da isto se radi sa korporacijom i, na primjer, firmom koja ima 80 zaposlenih, ali prosto nije isti nivo, ali zapravo ideja jeste da mi vidimo, ako su već možda krenuli ili su imali neku ranije inicijativu, da napravimo neki assessment. Uglavnom, posle toga ide moment edukacije svih zaposlenih na osnovna terminologija da bude ista i polako zajedno sa njima gradimo taj neki priručnik koji će na kraju ostati organizaciji kako da se ponaša u određenoj situaciji, odnosno kako da gradi sve ove principe i vrijednosti o kojima smo pričali. A onda biramo pilot projekte, timove i na njima krećemo implementaciju zapravo tog agilnog načina rada. Jer, mislim, iskustva su pokazala, sad ne znam baš da ima neka korporacija koja je tako i dan danas možda se sad nazove da je agilno. Prosto za taj proces, što je veća organizacija, to treba više vremena. To je godine su u pitanju, i mora da se prosto krene sa manjim brojem ljudi i da polako se usvajaju ti agilni principi i vrednosti. I naravno, nijedna ta famozna agilna transformacija ne može da uspe ako je samo od ozdo ili od ozgo došlo. Prosto mora da bude usinkano svi nivoji organizacije da bi na kraju to, da kažemo, bilo uspešno. Jer bilo je dosta primjera tih ne tako slavnih transformacija i onda uglavnom ima veliki otpor je na pomen agilnosti, a zapravo samoj kompaniji može stvarno da u praksi donese dosta koristi. I onda prosto neće se usude taj drugi put da pokušaju. Možda samo informacija tipa koja je ono neko vaše iskustvo najveće kompanije sa kojom ste radili otprilike da se stekne uvid koji je to nivo kompanije koji pokušava uvesti onaj agilne principe. Ja u principu trenutno radimo sa kompanijom koja pokušava od 1200 zaposlenih je u Srbiji. Tako da smo s njima polako krenuli. Ako mogu samo da dodam, izvini što uvećim za malo pre, je neki generalni komentar kad velike kompanije ili koja god kompanija nebitno pokušava da radi nešto agilno, nemojte da kopirate šta rade druge kompanije. Šta to znači? Sad je popularan Spotify Agile Framework, svi kopiraju Spotify. Jedno vreme je bio popularan, ne znam, Safe za velike korporacije, svi kopiraju Safe. Sad je nešto Scrum popularan, svi kopiraju Scrum. Poruka je, probajte da osjetite šta vama treba u vašoj kompaniji, koliko god da je velika, 5 hiljada ljudi, svaki deo tima, svaki deo kompanije, svaki deo nekog odeljenja će imati svoju potrebu. Nekome će raditi Kanban, nekome Scrum, nekome nešto treće, ali nije bitno koji framework. Razmišljajte o tome kako da gradite kulturu konstantnog unapređivanja. Dakle, ta kultura ovih agilnih principa i procesa vrednosti koje je pričala Đurđa. Dakle, probajte da izgradite takvu kulturu, da stalno radite inspekciju toga kako vi živite te principe ili ne živite i šta da uradite da budete bolji što se tiče tih principa. To je agilno. I to nema deadline. Dakle, nema rok. Jedno putovanje koje se maltene nikad ne završava. Eto, samo komentar za malo prepitanje. Izvini, pa nastavi za klijente. Pa to je neka veličina i s njima idemo u ovaj proces ovako kako sam opisala. Znači, ne ide nikako, nije koncept Big Bang,
nego ide moment osvešćivanja i onda polako biramo, znači, na moment assessmenta koji su timovi zgodni i koji mogu prvi da krenu, da kažem, najbezbolnije u celu priču i na kraju, jel te, na kraju bit će ljudi koji, timova i koji možda nisu pogođeni, da kažem, vi radite po ovom frameworku, ali žive agilne vrednosti i onda na kraju možemo kažem da, kompanija cijela kao takva je agilna. Bez obzira što rade Scrum, Kanban, koji god framework. To je samo neki okvir rad. Da, možda pomenu imena, mislim, nemamo problem da pričamo s tim, možda da vam bude još jasnije. Radili smo Raiffeisen Bugarsku, 2500 ljudi prošle godine. Radili smo Societe General, sada OTP Srbija, takođe prošle godine, ali to je bila samo dva tima za jednu mobilnu aplikaciju, od većih ove godine, ceo Roš Srbija, to je cela kompanija, nekih 80-ak ljudi, i onako, to je baš onako lep primjer, ako zanima, možemo o tome da pričamo. Radimo par developerskih kompanija, sitnih, i ta kompanija od 1200 ljudi, onako, još uvijek nije to krenulo, pa da ne otkrivam ime, ali pored toga radimo i OTP osiguranje, kao ono insurance kompaniju, I imamo jednu banku, kako se zove, koja je pod velom NDA, pa nju ne bih da pominjem. Znači, sad znate koje su industrije u pitanju, dakle, finansijske industrije, FMCG, telko operateri i developerske kompanije. Ima neke koleginica koja je meni postavila na chat, ne radio mikrofon, tako da i ona isto pitala posle, ako nema i dalje neko pitanje na ovu tvoju temu, imamo sledeće. Može slobodno ti. Zanima me na koji način se ugovorom definiše jedan agile projekat između vendora i klijenta, kako klijent da zna šta tačno dobija, a vendor da neće razvijeti nešto što nije naplatio. Ovo je jedan na jedan primjer koji smo imali. Nemanja, hoćeš ti, pošto ti učestvovao u definisanju ugovora. Vrlo je bila kompleksna priča, ali da probam da sažmem i da vam dam par nekih hintova i tako dalje. Samo istorijat, mi smo bili angažovani između jedne banke i jednog vendora kao medijatori da popravimo saradnju između te dve firme. Jedna od prvih stvari na kojoj smo radili je zapravo definisanje tog nekog ugovora, dok je paralelno razvoj radio. Ono na čemu sam ja insistirao u početku, kasnije je došli Đurđe tu, insistirao sam na poverenju dve firme. Jer sad, da li to nazovi na sreću ili na žalost, zavisi iz kog ugla gledamo, mora da postoji obostrano poverenje, da jedni neće naplaćivati više nego što treba, da će drugi ono tražiti razumne stvari i tako dalje. Dakle, mora postoji ono zajedničko razumevanje šta očekuje jednih od drugih, ono šta su očekivanja. Ono što sam ja insistirao je da se u ugovoru ne stavlja broj fičera, koji fičeri, opisani fičeri do tančina, jer tako je bilo ranije. Dakle, ugovor koji je bio agilni ugovor, koji zapravo nije bio agilni, definisao je, hoćemo XY fičera za naredne godinu dana, svaki fičer treba da ima XY set, 17 nekih pod buleta, šta se treba da se desi, ovako treba da izgledati buleti i tako dalje. To smo sklonili, jer nema smisla, godinu dana je mnogo dugačak period, nemamo pojma šta će se desiti za godinu dana. Ono na čemu smo mi insistirali je na broju sprintova. Zašto? Zato što su to jedine merne jedinice kako mi možemo da naplatimo nešto. Mi znamo koliko nam košta jedan sprint. U jednom sprintu imamo dve nedelje, ako je dve nedelje sprint, imamo XY članova tima, svaki projekat će imati određen broj članova tima, ali tako, mi znamo koliko košta svaka od tih osoba, znamo koliko jedan sprint može da košta. Mi smo se komitovali u tom ugovoru na određeni broj sprintova, da ćemo za određeni broj sprintova rešiti određeni scope posla. Dakle, nismo čak ni definisali, nismo fiksirali šta će sve biti gotovo. Mi smo rekli, ok, do XY datuma, 6 mjeseci od danas, treba se lansira X stvari. Ali šta će tačno u tih X stvari da uđe, to smo izbjegli u ugovoru, da ne definišemo. Dakle, definisali smo ko će raditi u timu, definisali smo broj sprintova, koliko će to da košta, koliko će biti dostupni ti ljudi, šta se dešava kad se pojavi više od XY procenta bugova, kako se oni rešavaju, da li postoje penali ako se, ne znam, prebaci overtime 1000000% i tako dalje, sve neke razumne stvari. A izbacili smo sve nelogičnosti koje vuku iz nekog waterfall načina razmišljenja. I ono što smo rekli, ok, ostavljam ugovor
za nijansu otvoren, da kad prođe period od 6 mjeseci ili manje, da možemo da revidiramo i kažemo ok, super, odavde smo x y broj sprintova, to nam se sviđa, nastavimo dalje saradnju. Dakle, nismo fiksirali ugovor 3 godine od danas, jer to je zapravo način da vas i vendor ono vorta i da vam naplaće više stvari, jer vi ste definisali ugovor koji 3 godine od danas. Šta će se desiti za 3 godine? Pojma nemamo. Definišemo kraće iteracije, kratke rokove, tu vidimo šta ide, šta ne radi popravimo i u narednoj iteraciji ugovora dodajemo i onda idemo dalje. Mnogo nas nisu volili pravnici i pravne službe, zato što smo njima stvarali veći overhead, dakle veći posao je bio na njihovoj strani, što da tumače stvari, što da updateuju i ažuriraju ugovor na svakih 6 mjeseci. Tako je to malo onako širi. I možda čisto da vam zašto su obe strane na kraju krajeva pristale na taj ugovor, pretpostavljate da je vendor sad mogao, te ljude nije mogao drugde da naplati, jer su oni prosto bili 100% za određeni projekat. To je njima bilo da strani, da kažem, minus vendoru, a banci naravno plus u tom slučaju, ali šta smo vendoru doneli? Vendor je zapravo banci, kad god ne ispoštuje onaj detaljno definisan ugovor, plaća ogromno penale. Tako da je na neki način bila win-win situacija. Sad naravno zavisi od odgovora, ali prosto iz tog razloga su obe strane isto pristale da potpišu taj, da kažem, nestandardni. To je dobio vendor s jedne strane, s druge strane u početku je banci bilo skuplje, jer je banka plaćala, ali na kraju dana je banka do tog trenutka su deliverovali 2 fičera godišnje, nakon toga 12 fičera za 6 mjeseci, 7 mjeseci. Dakle, njima se 10 puta uvećao delivery. Dakle, s te strane, možda su skuplje platili, a zapravo su dobili mnogo više. I na kraju se to iznivelisalo da su svi rekli, ok, nastavljamo dalje. Super, hvala. Ima li još pitanja? Ponovo Dragan, ako može. Može. Baš na tragu ovoga sad, Nemanja, što ste pričali i Đurđa. Vi ste na početku rekli da je prevashodno povjerenje, u tom slučaju između vendora i banke. Ovo pitanje pravno ugovora, ne znam kako ste uspjeli da rešite, ali očigledno jeste, jer se tu nije znao, koliko ja shvatam, predmet ugovora, jer nije određen skop, ali ste premostili. I ono što drugo mene interesuje, konkretno ako možete reći, ko je odredio budžet? Na osnovu čega je budžet određen za to? Budžet je bio na mjesečnom nivou. Okay. I to je bio moment kako smo mi gradili povjerenje. Mi smo rekli dajte nam mjesec dana. Pa dajte nam još mjesec dana. Ako niste zadovoljni, prekidam odmah. Ali su iteracije bile takve da smo mi na mjesec po mjesec dana davali rezultate, ne mi, nego vendor davao rezultate uz poboljšani način rada i oni su rekli ok, nastavljamo dalje, dok god banc ima smisla da razvije nove feature. Da, shvatam. Ali super je to što su se uspjeli dogovoriti, jer sa pravnog aspekta taj ugovor je najmanju ruku bio problematičan. Yes. Ne daj Bože u slučaju spora, yes, to bi bilo veoma teško. Postojale su klauzule šta u slučaju spora, ali da, može da bude vegi, može da se pronađe način kako da se zaobići. I ovako, ajde, ako mogu još s jedne strane, iz nekog mog iskustva jako je bitno naglasiti da agilni metodi i pristupi imaju projekte na kojima imaju primat. Nekada davno, prije nekih 7-8 godina, je postojao veliki sukob ljudi koji dolaze iz, sad ću reći, neću više, tradicionalnih pristupa, i ljudi koji su koristili agilne metode. Neki pomirljivi tonovi su počeli da dolaze prije par godina i mislim da je terminološki jako dobro koristiti umjesto tradicionalno, prediktivno. Ako su vam poznati neki drugi pristupi, znači u prediktivnim pristupima je sve poznato. Jako malo agilni metod tu može da doprinese, čak šta više može da našteti. Dok na projektima koji nisu prediktivni, odnosno kad nemate visok nivo prediktivnosti, naravno da primati imaju agilni metodi. Tako da se dobijate neki kontinuum konkretno projekata u kojima
i jedan i drugi, da kažem, krajnost daje u određenom momentu prednost i na sve tu AI da zaključi, znači da, da je hibridno korištenje nešto što na konkretnom projektu donosi najveći rezultat. E sad ne znam, čisto sam htio da vidim kako vidite ovakav način razmišljanja. Evo ako ja mogu da, odgovorim, mnogo mi se sviđa ovaj izraz prediktivno, jer mi se poslednjih, da kažem, godina borimo, pošto što je više potražnje, što manje radimo sa stranim klijentima, to znači više radimo sa domaćim i pokušamo da nađemo neke termine koje, da kažem, baš nemaju u našem jeziku da bi ljudima približili značenje šta taj projekat zapravo znači. I sad mi se ovaj prediktivni sam zapisala isto, zato što upravo to jeste. Kad tražimo određeni trening, kad ljude upoznajemo sa tim šta je agilno, šta je waterfall, prvo što uradimo jeste objasnimo im gde uspeva agilno, gde uspeva waterfall i gde ne treba guriti agilni pristup. I upravo to jeste. U momentu kad mi tačno znamo šta želimo, opteretiti to procesom koji donosi agilni način rada je prosto besmisleno. Isto kao kad imamo ono tri člana tima i njima pokušavamo da, ono, videla sam u praksi, neko tu gura Scrum, sam poslovno, pa tom timu ne treba Scrum. Možda im treba agilni, ali šta ih opterećujemo određenim ceremonijama, kad troje ljudi nema toliko šta ih toliko dodatno organizujemo. Tako da, apsolutno se slažem i to je dobra kako bih rekla, preporuka sa vaše strane, tako da u principu, naravno, da svaki ovaj način rada treba primenjivati tamo gde mu je mesto. I to je isto i nešto s čim se mi borimo u organizacijama. U kom momentu izlazimo iz kog statusa projekta i u kom momentu primenjujemo koji način rada. Vladimir, jel imam 2 minuta da nešto prezentujem? Naravno. Možda mi daš share screen? Evo, sad ćemo odmah. Apropo cijele ove priče, mislim da možda bude interesantno. Evo, može. Samo se dolazi na ovu priču, o čemu je pričala Đurđa, taj moment kako predviđamo ono što predviđamo i da znamo kad, ili vidite moji zapravo flipchart? Vidi se. Koristimo takozvanu Stacy matricu, ne znam da li ste pričali o njoj danas. Nismo. Niste. Dakle, Dragan je pomenuo super stvar, prediktivno, mi koristimo to neko tradicionalno, ali super predlog da to unapredimo. Kada pričamo o projektima, možemo da ih svrstamo u neka 4 okruženja. Neko jednostavno okruženje, komplikovano okruženje, kompleksno okruženje i haotično okruženje. Jednostavno okruženje su okruženja koje su jako predvidiva. Kada znamo tačno šta radimo, kako radimo, u isti nivo razumevanja, možemo da predvidimo stvari itd. To su jednostavno okruženje. Kompleksna okruženja su samim tim nešto što je mnogo teže predvideti, mnogo teže znati šta, kako itd. U okruženjima koje su predvidiva, obitava waterfall način rada, u kompleksnim okruženjima obitava agilni način rada, odnosno agile metodologija. To je čisto još jedan flavor prediktivnosti i zapravo okruženja u koja možemo svrstati bilo koji projekat maltene. Izvinjam se što sam veterno dovezala. Ništa, hvala Nemanja u svakom slučaju. Ima li još pitanja za Nemanju Đurđu, komentara, nekih iskustava za podijeliti? Ako nema, ja bi se prije svega Đurđi i Nemanji zahvalio. Đurđi, ja sam ovdje samo uleteo. Da, prvenstveno Đurđi. Hvala na super predavanju, hvala na približavanju generalno teme agilnosti. I naravno želio bih se zahvaliti svima koji su bili večeras sa nama, odvojili svoje vrijeme da prošire malo svoje znanje i čuju neka druga iskustva na temu agilnosti. Ukoliko neko bude želio da ponovi predavanje, bit će dostupno naravno online, tako da možete još jednom preslušati i hvala vam svima i toliko za večeras. Hvala na pitanjima.
Bilo je zadovoljstvo diskutovati. Hvala i vama. Hvala ljudi. Ništa, prijatno. Pozdrav. Pozdrav.